Si rekao, nema. Šta, ja ti i Anđela, ja Maja Sivona. A zove ti Anđela. Ti meni reci ako to bude da ćeš vam prići. O, što smo se sad dogovorili. O, to me zanima. Došao je Zola. Hoću da vidimo i čestitku. Ako je? Ja mislim da je neko... Ako je? To je ženi dana.